Tako. Dobar dan. Izvinite, evo, nisam stigla da se spremim. Jao, kako lepih, nasmejanih lica. Jao, kako ste mi samo vedri, fini, lepi. Tako je kod mene na poslu tog dana kad stigne plata. Da. A ostali 29 dana u mesecu, bolje da ne znate. Radiš, odradiš smenu, ideš kući. A ono, čistiš, rintaš, ribaš, spremaš, kuvaš, svaki dan isto. Toliko se umorim da jedva čekam da odem na posao, da se odmorim kao čovjek. A nekad pomislim, a kako bi to bilo, srce moje, da dođem s posla, a kući sve čisto, da miriše, da je kakvi. Kod mene ti ovako. Gde si pošao, Milojko? Čoveče, vidiš da sam brisala pod, nemoj da mi gaziš tu. Onda se on zavali na troset, na TV. Ja kažem, pa dobro bre čoveče, možeš li barem đubre da baciš? A on kaže, neću da ti gazim po podu, kaže, brisala si. Pa to bilo čoveče pre 3 sata, srce moje, s kim ja moram da živim. Jedini trenuci su mi sreće kad on ode u kafanu. Onda se ja odmorim kao čovek. Sednem ispred televizora i dušu svoju odmorim. Pre neki dan sam gledala onaj kanal, onaj gde kuvaju. Danas stalno neko nešto kuva, znate ono. I bio tamo neki ženski petko. Pa ja uzela da zapišem. Evo ovako, kaže. Šta mi je sve potrebno? Rukola. Artičoka. I asparaguz. Odem ja kod moje Rajke na pijacu, kažem ja ovo njoj, ona počela da mi se smeje, žena, nema ništa od toga, svi me čudno gledaju. Kažem, daj Rajka neke paprike fino da ja napunim paprike ko čovek, što je sigurno, sigurno. A i ovaj moj Milojko, kad ga pošaljem da kupi, nešto kupi pogrešno. Ja mu kažem kupi piletinu, on kupi svinjetinu. Ja ga pošaljem po prašak, on kupi pivo. Kažem, daj čoveče da kupimo tu mašinu za pranje sudova, ruke mi otpadoše. On kupio frižider. I to na kredit. Ovoliki frižider kupi, ovoliki. Evo ovako, video na televiziji. On voli sve veliko zato što je on mali. Jest. Kupio frižider kod trafostanica, čoveč. Jedva su ga na vrata uneli. Možemo svi da stanemo u frižider. Ali nemamo čime da ga napunimo, pošto plaćamo kredit. Eto. Sad mi služi da ređam na njega one magnete. Kad god neko negde putuje, ja kažem da mi kupe neki magnet. Bar u magnete da gledam, pošto na odmor neću ići ovako. Pa jedno, Pariz, Beč, Stockholm, a ja tu gde sam sedim. Eto, srce moje. Kažem ja, Milojko. Milojko, uveče, aj dođi bar malo u krevet da ga zagreješ. Pa kriza je, valja štedit struju. I dođe, Milojko, tako se. Koliko je sati to, deco? Počinje mi serija, srce moje, idem vi gledajte ove skečeve. Sad ću da se vratim. Znači, ovako, spakovali smo štapove, ispakovali smo skije. A da li smo stavili pancirice? Ja sam to. Ja, bravo, Maco! Ko je ovo? Dobar dan. Dobar dan. Lep auto. Jao, lepa porodica. Hvala vam. Hvala. Kupili ste ga na leasing? Da. Pa da, sa prosečnim primanjima bolje nego kredit. Pa me plata 45.000, a?
Pa mogli ste da kupite i veći auto. Mislim, ovaj vam je za sada dovoljan, ali dogodine kad dođe drugo dete. A sad je pravo vreme da ne bude velika razlika u godinama. Izvinite, šta vi u stvari hoćete od nas? Prosječan automobil, prosječna plata, prosječan muškarac. Marko, ne slušaj, molim. Marko? Marko Petrović? Da pogađam. Upoznali ste se na pravnom fakultetu, zabavljali ste se 3 godine, onda ste shvatili da je najbolje da se uzmete. Pa prvo dete, a sad bi i drugo, ali kriza. A biološki sat tika, taka, tika, taka. Možda ti davila te kikica, imaš 40 godina. Te molim vas da se sklonite odavde. A ti se, sine, sigurno zoveš Anđela? Ne. Ne. Tara. Da. A brat će ti se sigurno zvati Luka. Budi sigurna u to. Vi ste sad krenuli na Zlatibor, jel da? Pa ako se sve sabere jeftinije nego Kopaonik. Maco, ova žena je luda, kreni, molim te. Ne mogu na crveno. Ni slučajno. A sledeće godine kad Marko dobije povišicu, vodit će Luku i Taru u Sloveniju na skijanje, da. Zeleno je, Marko, kreći. Čak i mi brzina prosječna. Student ekonomije. Danas je teško studirati. Ne znam šta da ti kažem. Ja samo znam da me ta iskompleksirana krava iznervira svaki put kad odem kod nje. Dobro, žena možda nije tako mislila. Ma šta nije tako mislila? Mislim, dokle ću ja da slušam njene priče? Kad ću ona jednom da čuje šta se meni dešava u životu? Izvini, ali ti si kriva. Ti si kriva, ti jednostavno sve to trpaš u sebe. Razumeš? Pa dobro, šta da radim? Pa ne znam, pronađi nekakav ventil. Pronađeš neki ventil da izbaciš to iz sebe. Jel? Moraš da izbaciš to iz sebe. Bolje se osjećam. Baš ti hvala. Ova krema je na biljnoj osnovi. U njoj ima žalhije, osiljka, zelenog bibera i formaldehida. Mora da se drži 14 dana, a onda se skida laserom. Zove se metafol. Ili tako ne. Jesi se našminkala? A što ti ovo gledalo ovako visoko? Imaš hoklicu ispod lavaboa, bolje ćeš videti. A nema veze, onako sam gotova. Hoću? Izvini, ljubavi, molim te, izvini, zadržali su me na poslu zbog nekog glupog financijskog izveštaja, pa sam onda morao da odem do banke, pa je tamo bila neka gužva, pa sam izašao na autoput, pa je bio neki strašan sudar. Molim te, izvini, molim te. Ćemo da idemo odavde. Konobar račun, molim se. Evo odmah, kapućino, džus, flašica belog vina, ručka salata. Račići u sosu, čaša crnog vina, salata od rukole sa mozzarellom, gin tonik, viski, šampanjac, 2 porcije sladoleda, flaša šardonea, 3 mala piva, mojito, bruschetta s paradajzom, 2 apsinta, 3 konjaka, Long Island, iced tea, repita i martini. Sve ukupno 9250. Evo izvolite. Zadrži kusur. Hvala. Hoću? Idemo. Aj.
sam suzavac. Ako neko pokuša da me siluje. Mislim, do sada niko nije pokušao, nego mislila sam, ako ga kupim, možda će onda neko... Mislim, možda. Ko zna? Šta je ovo? Nisi sinhrona. Ja nisam sinhrona. Ti nisi sinhrona. Ko mi kaže? Ma nosi se. Zubace. O čemu razmišljaš? Ljubavi, tu sam. O nama. Što pitaš? Šta želim za novu godinu? Želim da budem srećna. Da su svi oko mene srećni, zadovoljni. Želim da bude mir u svetu i među narodima. A ako to ne uspe, onda... laptop i iPad? Izvinite, policija, izvinite, molim vas, mene su sad napali u parku tamo, uzeli su mi torbu sa ramena, jedan biciklista je prošao, izvukao mi je torbu. Ne, nije taj, nije taj. Sam lako prošao, skinuo mi tašnu i uzeo sve. Dobro, polako, samo šta ste imali u tašni? Sve sam imala. Imala sam ključeve, markicu za prevoz, imala sam ličnu kartu, kreditne kartice, krštenicu, venčani list, venčanicu. Imala sam nove pločice za kupatilo. Imala sam nameštaj, sav nameštaj, auto, jahta i kuće na Divčibariji. I tu mene malo... A? Da. Tako sam bila neraspoložena, sad mi je mnogo bolje. Primetila sam da se sve pare slivaju u Beograd. Svi hoće u Beograd. Na televiziji stalno neke emisije o Beogradu. Te Beograd danju, pa Beograd noću, pa te moj Beograd, pa tvoj Beograd. Pa pucali u Beogradu, pa uvatili dilera drogi u Beogradu, pa podigli most u Beogradu. Evo je moj Milojko isto hoće u Beograd za boljim životom, da zaradi pare. Šta ćeš, eko Milojko, u Beograd? Evo ima ga toliko na toj televiziji da mi se smuči. Ima ga toliko na televiziji kao da drugog grada u Srbiji nema nego samo Beograd. Evo i ovaj show se snima u Beograd. Ja kažem, aj Milojko sa mnom na snimanje. A on kaže, čuo je na televiziji da se u tom Beogradu ne prodaje alkohol posle 22 časa. I odusta Milojko.
Nek su nama deca živa i zdrava i samo da se serije na različitim kanalima ne prikazuju u isto vrijeme. To užasno zna da me iznervira. Eto, srce moje, idem ja. Ljubim vas, jaca! Verovatno je trebalo da dođem ranije. Sigurno vam to svi pacijenti govore, ali... Razumem vas, kolonoskopija uopšte nije najprijatniji način da provedete subotu ujutru, ali ja ovako vidim šta nije u redu. Samo malo. Dobro, opustite se, molim vas. Još na jednom mestu. Da. Mislim da znam šta vas muči. Kažite mi čime se bavite? Ja sam menadžer u firmi koja se bavi kompjuterskim softverom. Velika firma, puno zaposlenih. Da, imamo 150 zaposlenih i uprkos krizi stalno primamo nove ljude i rastemo. Da. Sigurna sam da znam šta nije u redu sa vašim debelim Pa crevom. znam, stres, prekovremeni rad, sve se to pomeša. Ne. Imate jedno dosta često oboljenje za ljude na vašoj poziciji. Imate DUS. DUS? Da. Dupe uvlakački sindrom. Ne brinite, molim vas, imala sam par pacijenata u proteklih mjesec dana sa istim simptomima. Dupe uvlakački sindrom. Da, to vam je naprednija faza SPM-a, sindroma podguzne muve. Doktorka, šta sad da radim? Ne paničite, sve je pod kontrolom. Upravo sam locirala jednog biznismena u vašem debelom crevu. Imam razloga da verujem da je to jedan od vaših zaposlenih. Ko je to? Evo, pogledajte sad. Gospodin Petrović. On je šef filijale na Vračaru. Prošle sedmice smo bili zajedno na partiju i cijelo večer mi se uvlačio u dupe. Pa, kako da ga se otaracim? Probajte da razgovarate sa njim, to uglavnom deluje. Pritisnite ovo dupe. To? Izvoli. Gospodine Petroviću. O, gospođice Rodić, to ste vi? Da, ja sam. Šta vi radite u mom dupetu? Vidite, gospođice Rodić, uskoro će ovo mesto višeg menadžera biti slobodno, a kolega Dimitrijević se također prijavio, pa sam mislio... Pa ste hteli malo šefici da se uvučete u dupe. Pa tako nekako. Odmah izlazite napolje! A to mesto višeg menadžera? Gospodine Petroviću, vi ste posljednji na listi za to mesto. Pa onda ništa. Onda ostajemo ovdje. Molim? Pa šta da radim sad? Bojim se da ćete morati da mu date tu poziciju ako hoćete da ga izbacite. Ako nemam drugo rešenje. Šta me briga za kompaniju, meni je važno moje dupe. Gospodine Petroviću, upravo ste dobili novo mesto. Čestitam, vi ste viši menadžer u našoj kompaniji i sada s mesta napustite moje dupe da se ne bi predomislila. Sa zadovoljstvom, gospođice Rodić, sa zadovoljstvom. Dobar dan, gospođice Rodić. Dobar dan. Dobar dan, gospodine Petroviću, baš je lepo vidjeti vas. Također, gospođice Rodić, oprostite, molim vas ako sam vam neke neprijatnosti izazvao dok sam bio u vašem rektumu. A sad, ja već moram da idem, toliko ima toga da se uradi. Hvala puno još jednom. Svako dobro, gospođice Rodić. Prijetno. Kakav dupe uvlakač. Opet je gotovo. Raskinula sam. Sanja mi je rekla da ako ovako nastavim, ući ću u Guinnessovu knjigu rekorda. Mislim, situacija bila malo čudna. Poslednjih nedelja nije ni mogao u oči da me pogleda. Mislim, odmah mi je bilo jasno o čemu se radi. Muškarci. Ej, ne, ej, šta radiš to? Šta? Ne treba da dižeš u tvom stanju.
Ovo su tegovi i knjige, to ću ja. Ajde ti idi, uzmi nešto lakše. A dobro, ti ćeš cveće i tu kesicu, a ja idem da uzmem tanjire. Baši, samo da prođem. Ajde. Ljubavi! Šta je? Ljubavi! Šta je bilo? Buba! Buba! Cveću! Stavi, Cveću! Jesi dobro? Dobro sam. Ajde. Odnesi te sitnice, ja idem da proverim spisak. Uf, pa ja sam prosto luda za našom klasičnom književnošću. Pa majke mi, Ivo Andrić, Meša Selimović, Danilo Kiš, pa to je prosto cool. Mislim, kod njih se osjeća poseban style, ono, kao ludački vibe. Na svakoj strani action, mislim. Inače, naša klasika je the best. Belo, šareno, belo, šareno. Belo, šareno. Ljubavi! Tu sam. Idem na trčanje. Lepo se provedi. Belo, šareno, šareno. Molim te, požuri, sat vremena do leta imamo. Šta je sad? Samo da proverim da li sam isključila peglu. Dušo, već 3. put proveravaš. Molim te, ajde. Ajmo! Bolje bi bilo da si proverila ovaj prtljažnik ovde. Vidi ko je nered, dobro. Ajde! Ajmo! Ne mogu da... Ajde! Ja krećem! O, je, tu je. Nemam nameru da čekam bilo koga. Jel pegla bila isključena? Jesam bio u pravu? Možemo li, molim te, sad da krenemo? Šta ti je? Šta je? Šta radiš to? Si normalna, nema... Šta? Ne! Ne! Sad možemo da krenemo. Izvoli. Ljudi stvarno nemaju obzira. U farbari se nešto čudno osjećalo i svi su mi rekli da brzo skinem donji veš, da ne bi došlo do hemijske reakcije. To nije fair. Ja se uopšte ne razumem u tu hemiju. Samo sam došla da kupim boju. Možda ipak trebalo da obučem trenerku. Ma kakvi? Tebi se već vidi razlika. Misliš? Ozbiljno ti kažu. A meni se sve nešto čini kao da je isto. Ma čini ti se. Ne, ono što znam sigurno jeste da ću danas da pokidam 2000 kalorija. To je puno. Ma nije puno, uz malo discipline uspeću ja to. Meni je 1000 sasvim dovoljno. Ćao, devojke. Izvolite. Ja ću 2 cheesecake-a sa šlagom, 2 krofe sa šećernim prelivom i veliku Coca-Cola. Ja ću jedan šejk od jagode, jednu pitu sa jabukama i jedan kolač od malina. Okej. I za mene kolač od malina, molim vas.
Beogradu se stalno nešto žale. Te kakva je gužva, te nema parkinga, pa skupo, nema gde da se izađe, pa onda prljave ulice. A ja se onda pitam, pa šta ovi moji prijatelji stranci toliko vole da dođu u Beograd? Bili su mi, da. Bili su mi za Novu godinu neki prijatelji iz Norveške, Sven i Kurt, i oduševili su se. Kažu oni meni, šta se vi žalite na niski standard kad su vam po ceo dan puni svi kafići? Pa da. Vodila sam ih u Skadarliju, naravno. Odlepili su na našu kuhinju. Oduševili su se. Mislim, morali smo posle Svena da vodimo na ispiranje želuca, pošto je pojeo pola kile roštilja, sarme, škembiće, pihtije i pohovani mozak. Ali na kraju je sve bilo super, hteo je sutradan opet isto to da jede. Šetali smo Knez Mihajlovom, Kalemegdanom. Rekla sam im da je jako bitno da gledaju gde gaze. Tako da su samo 2 puta ugazili u pseće govance. Mislim, za jedno nisam bila sigurna da je bilo pseće. A uveče tamburaši. Malo su se lomile čaše. Dobro, imali smo mu prvu pomoć u kolima, što je bilo dobro. Kurtu se zabilo stakla u nogu, ali on je rekao da je srećan što ima suvenir iz Beograda. Da, bio je i mali incident kad smo izlazili, kad je Svenu pukla petarda pored glave. Izgubio je 20% sluha na jednu, ali dobro, ostalo me 80, što je sasvim okej, pa da. Sve u svemu, kažu da će se sigurno vratiti u Beograd jednog dana. A ja idem sad malo da uživam u čarima ovog divnog Beograda, a mi se vidimo sledeće nedelje.